očer, svi vode računa. Tako je, pa, brate. To nema dileme, to su sve da dolaziš. Kako, znaš da je da sam ja za mene pitam, onaj bio pošto. Ja pitam za neke. Naš, druga stvar, para se. Druga stvar, pare se daju kad se da rešenje. Jes. Tako je. A, jer ćeš ti da daš pare kad se da rešenje, tako je, ti me zajebeš mene, a on garanti. Znači ti me zajebeš mene, ti zajebeš njega, zajebeš ti mene, ja njega neću sigurno da rešenje. Neću ni ja tebe da te zajebem na tu. Ne, ovdje ti kažem, to je tako. Tako je, znači. Pare se daju kad se dobije rešenje. Abe to neće pričamo, ja nadam se. Recimo smijenio će to mogu lupu da dam da je ovdje se radi da me neće zajebe sa to. Isto tako garantujem i sa tebe. Tako je, ali nema deki pričamo to, ja sam Lepčevićem. Sa tobom neko ovdje da sam odrešim. Ja ti rekao da je pozoveš sad vreme pre kad mislim. A da se uklapaš u to vreme. Ali ja sam još ste okusio. Bio sam bio u okusu, kod u okusu salu, u okresu. Ovaj da sam mi dao sve petu minuta. Ovo je dobar. Ova da ove budala. I mi da ga izbegnemo, ja to predam u Nišu. Kačem budala što podne. Znaš ti ko radi sa to? To već posto radi. Ko je repreza, penzi, gledi, sredo mi se što ti zove. Nije mi bilo jedna žena koja je bila okej, ali ona je na bolu. I njega da zoveš danas da ja ovo filmem za vikend. A nema ekstra, pa nemam ja pred njim. Znam da nemaš, nego kaj bude ekstra, selika, nemam ja pred njim. Da mu daš. Dva, ova. Nemam ja še iz njim, evo zovem ga večeras i večeras. Dva časa što je 10%, šta ću? 10%, 100% da udaš, da uđeš i da narkotiš i da što pođeš. Šta mi radi? Stan mi radi? Stan mi svaša. Stan mi radi odnos gdje je dva časa. Stan mi radi odnos gdje je dva časa, ali je karta za ono što je kako je za proširenje. I ga onda može ga proširiti, da ga proširi ko hoće, brate, da se što je govori. Pazi, ti mu se pitaj, načelnik i Sofirovska. Kad ne možemo bi naši. Sve lepo pročite prvišta, a ja neću pitan dok vam ne kažem. Ime i prezime, godište, od koje si godine u tako je. Koliko imaš radni staž, koliko posto. I sliša si, koja si opština. I to isto bitno. Mislim njegovo opštvo, ovo je bitno. Ti radiš nastavnik muzičko u osnovnoj školi u Karadžu i Dođenu. Nemaš časove za stavu.